Realizacijom plana za 2023. godinu, održavanjem i čišćenjem kanala i vodotokova na teritoriji Pirota, nabavkom opreme za dobrovoljno vatrogasno društvo, ojačan je sistem odbrane od poplava i elementarnih nepogoda, kaže za televiziju Pirot Sreten Savov, koordinator gradskog štaba za vanredne situacije. Time smanjujemo mogućnost da dođe do većih rizika po stanovništvo i imovinu. Štab sa svim svojim kapacitetima spremno dočekuje predstojiću zimu, kaže Savov. To su oni programi koji su rađeni tokom ove godine, a inače pripravnost je uvek prisutna ne samo kod ovih ljudskih i materijalnih resursa, nego i sam štab za vanredne situacije je spreman da donosi odluke odmah nakon eventualne pojave ili najave da će doći do nepogoda. Ono što nas čeka u ovom realizacijom planova do kraja ove godine jeste podnošenje izveštaja javnih preduzeća, ustanova i svih drugih organizacija o pripravnosti za predstojeću zimu. Dakle, ako bude sada elementarnih nepogoda tokom jeseni, nadam se da neće biti, ali čeka nas zima. Vidjet ćemo kakva će da bude, ali bez obzira o zimi, kakva će biti, pripravnost za zimske uslove mora da postoji, što inače se radi svake godine kada se nabavljaju potrebna sredstva i pripravnost svih institucija da se dočeka zima bez obzira kakva će temperatura biti. Formiranjem dobrovoljnog vatrogasnog društva grad Pirot je dobio dobru osnovu za unapređenje ove oblasti, kaže Savov. Bili su nam potrebni ljudi koji će biti obučeni i spremni da reaguju kada je potrebno, ističe Savov i dodaje da predstoji dalje unapređenje sistema. A korak dalje je formiranje jedinica civilne zaštite, opšte namene i specijalizovane jedinice za uzbunjivanje. Mi smo već predali, Centar ministarstva odbrane već radi na popunjavanju, to je 65 ljudi koji će biti angažovani u tim jedinicama. Oni bi bili angažovani u slučaju proglašenja vanrednog stanja, a vanredno stanje je daleko viši nivo od vanredne situacije, kad dođe do mobilizacije ili, ne daj Bože, ratnog stanja. Oni preuzimaju obaveze civilne zaštite, a dobrovoljno vatrogasno društvo, ljudi idu svako na svoj zadatak. A oni preuzimaju tu obavezu u tim nekim ekstremno rizičnim situacijama kada Republika Srbija proglasi ova stanja koje sam naveo i oni preuzimaju obavezu zaštite stanovništva u takvim uslovima. Ukoliko dođe do raspuštenja lokalnog parlamenta zbog najavljenih izbora, Pirot će dobiti privremeni organ koji će u tom slučaju preuzeti i obaveze u sprovođenju svih redovnih aktivnosti štaba za vanredne situacije, kaže Savov.